Spremiš, ti čuo. Pa evo ih ovdje. Prebacio sam. Ajmo! Ovdje smo već imali... Opa! Imali smo situaciju, dajte čaše da sipamo, ajde da proslavimo. Ovo je red i ja ću s vama malo. Ajde, izvoli. Izleteo je čep malo pre sam od sebe, svedoci ste. Da. E, ajde, ovo je tradicija kada je zadruga u pitanju, ovo super finale. Evo malo trubača. Da vas sam raspoložim, živeli. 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 A Filip cijelo večer traži. Thank you.
Jel piše ovde koji je orkestar lepo? Isidora? Zečirovića. Zečirovića, to! E, ostanite ovde. Dame, ajmo. Ajmo. Evo, idemo. Ajdemo. Gondolu, očekuju nas. Aleks, cigare. Dodaj mi, molim te. Šta sad nosite, baš me zanim. Cigaret. Cigaret. Izvinjavamo se, 2 minuta, bukvalno. Pa sve će vam dati tamo. Zar misliš da je sad to važno, stvarno? Da. Stvarno. Zato što se kad mi krenemo, vi ćete svirati nešto. Lepo, onako, pobednički. Čekaj, Aleks, evo, stavaj.